Nikada ne kupovati poštovanje, već zasluži delima svojim. I kada ne znaš gde ćeš, idi tamo gde treba. Kada bismo bili svesni koliko i šta možemo uraditi za sebe, odmah bismo pokušali. Počnite da menjate svoj život, ne mislite da to drugi ne želi. Ubediti sebe u nešto je teže nego ubediti druge. Počnite nov život, iako je nov, on se ne kupuje za novac, on se ostvaruje sa znanjem. Nov život počinjemo onda kada shvatimo kakav život živimo. Lakše je ostati ono što jesi nego žudeti za onim što ne možeš biti. Ne traži sebe u drugima, pronađi sebe u sebi. Ne kasnimo što nemamo vremena, već što smo napravili loš raspored kretanja kroz vreme. Toliko smo puta sebe izneverili da više i ne verujemo sebi.